Eto, danas sad ćemo nastaviti, znači, utvrđivanje gradiva orijentacija u prostoru preko drugog web alata koji se naziva Kahoot. Mi ćemo tu proveriti vaše znanje, koliko ste usvojili ovu nastavnu jedinicu, a vi ćete, znači, ceo kviz ispratiti na vašim mobilnim telefonima. Znači, proveravamo znanje iz nastavne jedinice orijentacije u prostoru. Prvo pitanje, šta je orijentacija? Pa imamo ponuđeno snalaženje u vremenu, snalaženje u prostoru, kretanje u šumi, posmatranje prirode. Odaberite odgovor koji je po vama tačan. Sad ćemo da vidimo koji je tačan i koliko vas je tačno odgovorilo. Vas 17 je tačno odgovorilo, 2 učenika netačno, znači orijentacija je snalaženje u prostoru. Sad ćemo da vidimo kako se prva Lela sa 928 bodova, Miljan, Jovana, Uroš i Inja. Prelazimo na sledeće pitanje. Drugo od 20. Kako se zove sprava za orijentaciju u prostoru? Termometar, kompresor, barometar ili kompas? Naš 14 je tačno odgovorilo. Sad ćemo da vidimo ko je na prvom mestu. Lela, Miljan, Dušan, Stefan, Nole. Sledeće pitanje, treće. Na kojoj strani sveta izlazi sunce? Odgovori su istok, zapad, sever i jug. Svi ste tačno odgovorili da je to istok. Bravo. To je Lela, Dušan, Miljan, Stefan, Nole. Idemo sledeći. Na kojoj strani sveta je sunce u podne? Istok, zapad, jug, sever. To! 16 vas je tačno odgovorilo, u podne je na jugu sunce, a prvo mesto je Dušan, Miljan, Stefan, Lela, Ina. To je Ivana. Kada je sunce na severu? Ponuđeni odgovori su prepodne, poslepodne, nikad i uveče. Nikad. Tiho. Tiho smo. Da vidimo šta će kompjuter reći, šta je tačno. Tačno je nikad. Vas 12 je tačno odgovorilo, a najbolje klasirani su Miljan, Dušan, Viktor, Ina i Uki. Koji je to? Uroš Petković, znači. Na kojoj strani sveta sunce zalazi? Odgovori sever, zapad, istok, jug. 18 učenika tačno odgovorilo. Tačan odgovor, sunce zalazi na zapadu. Dušan, Miljan, Viktor, Ina i Uki. Ja se približavam. 7. Kako se zove zvezda pomoću koje se orijentišemo noću? Južnjača, svetleća zvezda, velika zvezda ili severnjača? To! Svi tačno ste odgovorili da je to severnjača. Dušan i dalje na prvom mestu. Idemo na 8. pitanje. Koje drugo ime je za severnjaču? Da li je to Danica, Svetlana, Zorica ili Zvezdana? Svi 19 kažete da je to Danica, bravo. Dušan i dalje prvo mesto. Mahovina na drvetu pokazuje jug, sever, istok, zapad. Sever, naravno, pomoću mahovine znamo da je sever. Prvo mesto i dalje Dušan, drugo Miljan, Viktor. Otvor na mravinjaku pokazuje jug, sever, istok, zapad. Na telefonu vidite koliko imate bodova i koji ste po redu, znači na koje mesto zauzimate. Piše dole ispod. Kad
Sad kad izađeš iz pitanja, pisat će ti. Znači na jugu, Mravinjak, otvor Mravinjaka je na jugu. Stanje je ovako, Dušan, Miljan, Viktor, Ina i Uki. Po broju, vi imate broj, koliko ste osvojili bodova, na osnovu toga znate, znači da li ste blizu prvoga. Sever pokazuju rašireni bodovi na panju, mlado drvo, staro drvo ili skupljeni bodovi na panju. Šta pokazuje sever? Da li rašireni bodovi, mlado drvo, staro drvo ili skupljeni bodovi na panju? Naravno, skupljeni bodovi na panju pokazuju sever. Miljan je preuzeo prvo mesto. Ja sam drugo mesto. Igla na kompasu pokazuje smer jug-sever, istok-zapad, sever-jug ili zapad-istok. Šta znači igla na kompasu pokazuje? Pokazuje uvek sever-jug. Miljan, Ina, Uki, Viktor, Dušan, takav je redosled. Između juga i zapada se nalazi strana sveta koja se zove jugozapad, jugoistok, severozapad ili severoistok. Znači između juga i zapada, da li je jugozapad, jugoistok, severozapad ili severoistok? Naravno, jugozapad je između juga i zapada. Sama reč kaže Miljan, Ina. Meni nije očitalo. Dobro, nekome možda nije stiglo da očita. Između severa i istoka se nalazi severozapad, jugoistok, severoistok, jugoistok. Između severa i istoka se nalazi severozapad, jugozapad, severoistok ili jugoistok. Sama reč kaže severa i istoka, da je to severoistok. Ja sam pogrešila. Zašto je meni ovo? Miljan, Viktor, Ina, Dušan i Uki. Kako ste tako? Engleska oznaka za istok je W, S, M ili E. Nećemo govoriti odgovore. Svako za sebe. Ja znam. Dobro, svako za sebe. Nisam. Znači, engleska oznaka za istok. Engleska oznaka za istok je slovo E. Miljan, Dušan, Viktor, Ina i evo Lela se pojavljuje na 5. mestu. Koja je engleska oznaka za zapad? W, E, S ili N? Znači za zapad, da li W, E, S ili N? Sad ćemo da vidimo. Oznaka za zapad engleska je naravno W. Miljan ubedljivo vodi, pa Viktor, pa Dušan, pa Lela, pa Ivana. Nemoguće. Koju stranu sveta predstavlja englesko slovo N, to jest N latinicom? Zapad, sever, jug ili istok? Latinično slovo N koju stranu sveta predstavlja? Zapad, sever, jug ili istok? Znači predstavlja sever. Samo 5. Nemam 12. Idemo da vidimo ko je Miljan i dalje, pa zadnji Viktor. 18. pitanje. Engleska oznaka za jug je E, W, S ili N. Kako jug obeležavamo engleskom oznakom? E, W, S ili N. Latinica, naravno. Miljan i dalje, Viktor, Dušan, Lela i Ivana. To je redosled. Te pretposlednje pitanje. Ako se licem okrenemo ka severu, koja strana sveta nam je sa leve strane? Istok, zapad, sever ili jug? Ako se licem okrenemo ka severu, koja strana sveta nam je sa leve strane? Istok, zapad, sever, zapad. Idemo još
Poslednje pitanje, Viktor je preuzeo vodstvo, poslednje pitanje. Ako se licem okrenemo prema severu, iza leđa nam je jug, istok, zapad ili sever? Iza leđa nam je... Koja strana sveta nam je iza leđa? Jug, naravno. I sad ćemo da vidimo podijum, gledaj podijum. Znači, možeš podijum snimati. Duša, treće mesto. Aplauz za njega.